skoro privodimo kraju 2016. I ono što mi smo pomenuli, pretpostavljam da imate negde okvirnu cifru, koliko poseta muzej beleži tokom jedne godine? I da li je tu karakteristično, recimo, da sezonski imate više poseta, recimo u letnjim mesecima, u prolećnim mesecima, da dolazi više ljudi da vidi muzej nego što je to, recimo, sada? Pa, najviše imamo periodu maj-oktobar. Nažalost, i dalje nema organizovanih ekskurzija, ono što je, da kažem, najslabiji deo cele te priče, da nemamo organizovane ekskurzije za decu iz Srbije. Nekako se još Pirot zaobilazi, nekada je to bilo, koliko ja znam, zbog nedostatka smeštenih kapaciteta, sada ima nekoliko hotela, sigurno ima. Ali je dobro da dosta ljudi pojedinačno ili u malim grupama posećuju, da imamo dosta posetilaca iz susedne Bugarske i uopšte iz celog regiona. Znači, poseta u muzeju se vodi na, kažem, tri jezika, na srpskom, bugarskom i na engleskom, zavisno od toga odakle nam dolaze gosti. Što se tiče posete za vikend, subota, to su udarni gosti iz Bugarske, a preko nedelje nema nekih pravila, ali mahom su ljudi odavde iz Srbije. Broj posetilaca ove godine negde za 20% veći nego prošle godine. Da li je dovoljno? Sigurno. Ima još mogućnosti da bude. Mi neke sredstva za reklamu nemamo, niti koristimo, ali zato smo iskoristili ove godine snimanje filma Zona za vrati sezone. Drugi deo, ranije snimeni filmovi u ovoj prostoriji, u ovoj kući, su dosta uticali na to da za naš muzej zna ceo region, da gosti, dve trećine gosti kad dođu zbog filma, tako da eto, imamo tu neku sreću, da kažem, da malte ne dobijamo besplatnu reklamu. Dosta nekog dokumentarnog ili serijskog programa se isto snima. Mi smo tu imali, počeo od RTS-a preko Kopernikusa i još nekih privatnih televizija, da se mnogi segmenti njihovih emisija snimaju u našoj kući, tako da samim tim prikazivanjem posle tog materijala ljudi vide, zainteresuju se, i ako ih put nanese u ovom delu Srbije, skoro obavezno svrate. Tako da, u principu sam zadovoljan, povećava se, ali, kažem, nema onog tipa turizma ekskurzijskog djeca da dođe tu par autobusa. Mi smo sada imali možda zadnju tako jaču posetu pre nekih mjesec dana, bilo je takmičenje u ritmičkoj gimnastici. Par ekipa izrazilo želju baš zbog filma, to su devojčice od 10-12 godine uzrasta, tako da je, jako je bila nedelja, muzej bio pun gostiju. U noći muzeja su nam bile gošće košarkašice Crvene zvezde kad se tu igrala finale kupa. Tako da, eto, sve u svemu zadovoljni smo, mada ja lično mislim da ima tu još mogućnosti za povećanje broja gostiju.